Pozdrav ljudi, vreme je za novi klip. Kao što vidite po naslovu, radi se o maksimalnom broju sklekova za 30 sekundi i moram naglasiti da je ovo nešto što ste nam najviše tražili u prethodnom periodu, znači bukvalno Instagram, inbox, komentari na YouTube-u. Svaki drugi komentar je bio vezan za maksimalan broj sklekova za 30 sekundi. Non stop nam stižu poruke i eto odlučili smo da vas ispoštujemo, da se oprobamo u tome, ali pre nego što krenemo imamo par napomena koje želimo da kažem. To ću ja da ispričam. Znači, prva stvar, vi ste nam stvarno mnogo tražili to i bili ste sigurni u to da možemo mi da oborimo Guinnessov rekord vezan za maksimalno broj sklekova za 30 sekundi, međutim, morat ćemo da vas razočaramo. Ali ne zato što ne možemo da oborimo, nego zato što takav rekord zapravo ne postoji. Znači, to su neki strani youtuberi, napravili su taj neki challenge gde su se takmičili međusobno i bukvalno su to samo ime Guinness iskoristili kako bi propagirali taj neki marketing vezan za svoj kanal i tako su uspeli da navuku dosta ljudi koji su ih zapratili misleći da su oni neki Guinnessovi rekorderi, ali zapravo takva disciplina u Guinnessovoj knjizi ne postoji. Jedina disciplina vezana za maksimalno broj sklekova za 30 sekundi u Guinnessovoj knjizi postoji, ali je vezana za sklekove na jednom prstu jedne ruke. I rekord je 41 sklek. Znači možete tu po tome da vidite koliko je to u stvari fascinantno i koliko je teško dostići bilo kakav rekord vezan za Guinnessa, a videli ste Aške recimo baš nedavno uspeo, tako da, znači to su neke velike stvari. Što se tiče ostalih napomena koje bismo rekli, vezano za formu izvođenja, znači telo bi trebalo se spušta naravno simultano celo, istovremeno, a sem toga što se tiče položaja šaka, širina nije ograničena u smislu da morate da radite širine ramena ili kako god, nego možete da radite maksimalno široko tako da vam pri izvođenju sklekova triceps dodiruje lepezu. Znači to je jedino pravilo. Sad zašto je to tako? Ukoliko ne bismo to pravilo uveli, onda bismo mogli da radimo sklekove ekstremne širine i pri tome bi recimo raspon ruku stavili da nam bude 1,5 m i šta bismo postigli? Postigli bismo da nam amplituda pokreta bude jako mala i tako bismo mogli da pumpamo preko 80-90 sklekova sigurno za 30 sekundi, a to svakako nije poenta, jer baš je poenta da se odradi po nekim striktnim pravilima. Još jedna bitna stavka jeste u dužini ruku onoga ko izvodi sklekove. Konkretno sad ću primjer Kineza i mene. On ima evo pogledajte, malo dužu ruku od mene, što znači da njemu treba više vremena da se podigne i da se spusti. Znači to oduzima vremena tih 30 sekundi i jednostavno izgubit će za 1, 2 ili 3 ponavljanja, radit će manje nego što bih ja uradio. Jednostavno ta dužina pokreta, range of motion je kraći. I to važi isto i za bilo kog drugog ko radi ovo i logično bi bilo ako bi neko pokrenuo Guinnessov, zvanično Guinnessov rekord vezan za ovu disciplinu konkretno, velike su šanse da bi Guinnessovac bio neko ko ima kraću ruku, jer jednostavno zbog te dužine pokreta, ništa drugo. Znači to je još jedan faktor koji ulazi u obzir pored prethodne forme koju je rekao Kinez. I još jedna stvar koju smo također naglasili, kako bismo definisali kompletan pokret, u gornjem delu bi naravno trebalo da se odradi pun lockout, a u donjem delu bi trebalo da se spustimo toliko, otprilike da to bude dužina jedne pesnice. Mi ćemo ovde staviti konkretno, našli smo neko parče betona koji smo prekrili peškirom koji zajedno kad se spoje daju tačnu dužinu i imat ćemo tako osjećaj da smo udarili i vi ćete moći da vidite na kadru koliko smo spustili. To je bilo to. Uživajte u nastavku. Šta da radim danas? Koje vežbe da ubacim sutra? Šta da mi bude prvo? Kako uopšte da sastavim svoj plan treninga? Sasvim je normalno da imate ovakve nedoumice. Međutim, bilo da ste momak ili devojka, za maksimalne rezultate potrebno da imate savršen plan za vas. Ne samo da ćemo ga sastaviti po vašoj meri, već ćemo vas detaljno uputiti u svaku vežbu i biti na raspolaganju za svako pitanje. Uz nas ćete naučiti na pravi način kako da iskoristite potencijal svog tela. Za porudžbine i više informacija možete nam se obratiti na naše Instagram profile ili e-mail koji je u opisu.
kao što ste vidjeli, obojica smo radili stvarno zavidan broj sklekova. Iskreno nismo baš sigurni koji je rekord, jer mnogi ljudi su radili po YouTube ovaj izazov kada je pitanju max sklekova za 30 sekundi. Mi smo dali sve od sebe, konkretno Kinezi radio kao što vidjeli 60, ja sam radio 62. Kako se tebi činilo ovo? Pa bilo je skroz ok, ono što smo rekli na početku, znači trudili smo se maksimalno da radimo sklekove po tim pravilima vezanim za širinu. Znači nismo dozvoljavali da nam laktovi idu ovako, tako da nam triceps ne dodiruje leđne mišiće zbog priče koju smo ispričali na samom početku, koju ste već mogli vidjeti. Znači radili smo te neke, da kažemo, striktnije sklekove što se tiče samih ponavljanja i širine držanja ruku i tako da sam potpuno zadovoljan i sa svojim rezultatom i sašketio naravno. To je to, nema šta, pokazali smo i eksplozivnost i izdržljivost na delu. Sada, možda to može da bude koji broj više, da se konkretno i striktno samo spremamo za ovo, ali mislim da nema potrebe, pokazali smo stvarno da smo ljudski izgurali. Ovo smo u suštini uradili samo zbog vas, jer to ste nam stvarno najviše tražili od svega, pa ajde da se testiramo, da vidite otprilike koliko možemo, a i mi isto lično nismo znali, tako da, eto, dobro. Naravno, ako imate još neki challenge, pišite dole, pa ćemo probati da ga ispoštujemo, eto. Vidimo se u narednom klipu. Vidimo se. Osim YouTube kanala, naš napredak kao i dodatne savjete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici, kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa želimo vam uspešne treninge.